mnogo je teško dokazati da neko živi kao sav normalan svet, a kad počnem da ga predstavljam, nema kraja. Trebalo bi mi cela emisija da kažem Vladimir Đurić Đura, pevač, pisac, pesnik, dramaturg, mistik, biograf, novinar, muzičar. Ma ko zna šta sam još sve propustila, Đuro? Pa dobro, ja volim da radim različite stvari i u stvari sam neka vrsta stvarno renesansne ličnosti, jer to u renesansi je bilo normalno da čovjek voli da radi različite stvari, da eksperimentiše, a ja stvarno ceo život eksperimentišem sa umetničkim uglavnom formama i sa formama vezanim za jezik, ono što je do jezika i umem da uradim, ono što recimo ne umem da crtam, ne umem da vajam, ne umem ništa što je s rukama da radim kako treba. Nisam ni majstor nikakav. Tako da je to ovo što znam, to je s jezikom. E pa sad, kad bi te predstavljali i pričali o tebi, oni koji vole da čitaju, oni bi recimo rekli, nedavno je Službeni glasnik izdao rečnik pop kulture, rečnik pop ikona. Kad bi pričali oni koji vole da čitaju ljubavne romane, rekli bi napisao Đure i ljubavni roman. Jeste, ciganska strast, to je pravi Ljubić. Ljubić. Prodavao se na kioscima, ja, u najbolje mogućem. Posluzno prodavao, da. Kad bi obožavavci Zdravka Čolića tebe prepoznavali, rekli bi to je čovjek koji je potpisao knjigu o Zdravku Čoliću. Jeste. Oni koji vole da te slušaju, rekli bi Đure i Mornari. Tako je. Oni koji pamte 80. po najboljem, rekli bi Đure iz Heroja. Tako je. Evo, upravo sad, kad pomenuš Heroje, počeli smo da radimo nove dve pesme i naplaniramo da se iduće godine malo Heroji ponovo pojave pred publikom, jer je to bio jedan onako stvarno kultni bend iz 80-ih i to jedan od retkih hard rock bendova sa ovih prostora. Mi nismo imali previše art rock bendova, ali je bilo stvarno sjajnik. Bili su Idoli, bio je Buldožer, bila je Kozmetika, bilo je U Škripcu i već bi se teže dalje nabrajalo. Mi smo bili među tim bendovima. E pa dobro, čujemo i ove bubnjeve koji daju dobar ritam ovom našem razgovoru, moramo brzo da govorimo. To je finale jedne pesme. E, ali imat ćemo priliku da kao imamo malo ekskluzivu pa zavirimo i vidimo kako to izgleda, ali znam da su tekstovi pesama kao što su bili hitovi Dođi, dođi kod Kize. Jeste, to je Milutinova pesma, evo sad sviramo njegovu Vincaca, tako da bit će zabavno. Biće zabavno, jel? Ali dobro, Đure i Mornari i dalje rade, neprekidno. To je skoro 20 godina, od Heroja prošlo je 35 godina, tako da to stvarno sa vremenom brzo ide. Pa moja i Milutinova ideja je bila kad smo se našli ponovo, Milutin je sada jedan od naših velikih reditelja, stvarno srpskih. Dogovorili smo se u stvari da napravimo Heroja kako bi uradili jedan lep dokumentarno poluigrani filmić o herojima, jer mislimo da nam to fali u biografiji, da smo imali jako zanimljive umetničke akcije. Imamo puno odličnog videomaterijala iz doba Heroja i te akcije kad smo pravili 1000 amota za Kiza rock pesmu, kad su crtali, mislim, stvarno divnih art akcija koje kad se to sve bude videlo, ljudi će reći, pa ovi stvarno su bili neki interesantni. Iako mi nismo dugo postojali, nismo samo možda godinu i po dana bili funkcionalni, ali smo tada obišli dosta od bivše Jugoslavije. To je bilo vreme kad Zgromić to ja bio veliki hit i Kiza rock, tako da smo mi na nekim top listama Zagreb, Dubrovnik, Sarajevo, Ljubljana, mislim, bili smo na prvim mestima baš. Tako mi smo jedno vreme svirali, onda Milutin počeo da režira neku seriju.
među vremenu Vd, koji je bio sjajan bubnjar iz Novog Talasa, umro. Inako smo se to različili. Kad pričaš o popularnosti heroja, ti zapravo govoriš o popularnosti koja je neshvatljiva za sadašnje brojke. Govoriš o zemlji koja je imala 22 miliona stanovnika, pa o Jugoslaviji. I samo jednu televiziju. Da. Da, tako da, da. Da kad se to pusti na hitu meseca, dva meseca i bude prvo na top listi hit meseca, onda to cela Jugoslavija, taj hit, zna tu pesmu. Mislim, eto, Zgromiću te ja tako i znaju. Ali tako je, mislim da je nama bilo, da smo bili pa nekako više srećni. Čista nesreća je zapravo se desila što je izbio rat 89. kad smo mi trebali da snimamo igrani film i celu novu ploču. I tad se to nije desilo, se raspala ta producentska kuća Avala filma. Mi smo bukvalno dobili pare i sve to je trebalo samo da se snimi. I trebali smo da radimo i nove pesme. Tako da se to nije desilo, heroji bi svakako sa tim jako dobrim početkom podigli se bar na još jednu stepenicu, više vjerojatno bi bili popularni bend kao što je sada Bajaga ili Bora, ili mislim, dizali bi se, ne bi stali pa odjednom rupa jedno 15 godina. Ali put kojim si krenuo je toliko raznorodan i tako je mnogo tih zanimanja koje je nemoguće čak i ponoviti u jednoj najavi. A pobornik sam one priče da sve počinje iz detinjstva i da ono kako si odrastao je zapravo od tebe načinila nekog ko je zainteresovan za mnogo različitih stvari u životu. Kad sam upoznala tvog tatu, koji je izgledao kao jedan ozbiljen ekonomista u odelu sa kravatom, ti si rekao, ovo je moj tata, on je direktor cirkusa i ja sam mislila da se ti šališ. A zapravo, ako neko može da kaže, moje detinjstvo je odraslo na neobičnom radnom mestu mog oca, to je tvoje. Pa on je bio direktor kulturno-zabavno ili već kako se zvalo ustanove Adrije. To je. Oni su imali u svom posjedu tada jedan cirkus koji se nalazio tu gde je sada hram Svetog Save. Na tom platovu je tad nije bilo hrama, on je bio u povojima, ali i ovako će jedan deo platova pre nije bila ni biblioteka. Tu se nalazio cirkus Adrije i sad ti stari ljudi sigurno pamte taj cirkus. On se tu nalazio, su bile čak i životinje, artisti su živeli u kućicama, oni mi svašta nešto. I ja sam tu proveo zaista detinjstvo. I putujući sa tim cirkusom, i pošto otac kao direktor je morao da putuje, i u Italiju, u Austriju, još neke tako zemlje gde su bili drugi cirkusi koji su dolazili kasnije u Beogradu, kao prikazivali moj Roj Orfej, ne znam šta je svašta bilo. Ali on je bio jako nerentabilan taj cirkus, tako da su ga jako brzo u stvari ugasili, nažalost, posle možda, ja sam imao možda 10-11 godina kad je taj cirkus zapravo nestao sa tog mesta i posle je brzo i ugašen i onda su oni prešli samo na luna parkove, autodrome i tako te stvari. I onda sam ja to vozikao do svoje 15. 16. godine sam visio po luna parkovima. Ja povedem čitav svoj razred, recimo u luna park koji se nalazio tu ispod terazije, bio obično je taj jedan luna park, ispod česme terazijske dole, onako na plato jedan, i tu dođe ceo moj razred, ja uzmem hrpu žetona kao direktorov sin, mi daju žetone, im podelim, onda se mi svi vozimo ovako i smajemo i baš nam je bilo dobro. Čekaj, ali ako bi ti pisao autobiografiju, tvoje prve slike i sećanja nije bio kućni ljubimac pas, nego tigrići koje si mazio. Pa da, ja sam igrao sa malim lavovima koje su tamo odgajali artisti. Gledao sam te sve probe, preko dana budu mađioničari probaju, orkestar probaju ovi na trapezu artisti probaju, žongleri, svi probaju. A životinje su uvek bile u kavezima, onda sam gledao kad oni njih hrane, kad im nose meso ili već svašta nešto mi bilo. Ali bio sam stvarno jako mali. To, mislim, period toga mog detinjstva je bio možda od 7. do 10. 11. godine. Ali dobro, svejedno moja smisao za umetnost je tu naraslo, jer je to meni tako neki veseli, šareni, zabavni svet mi je me prebacio u neki umetnički svet i kasnije moj ceo kasniji život u stvari bio dosta oblikovan tim cirkuskim početkom koji sam imao u detinjstvu, prosto kao poklon od mog oca.
I ta prva scena koju si gledao, u stvari pre tih pozorišnih scena u koje si obilazio i na kojima si radio, je bila zapravo scena u cirkusu. Pa da, pa to čovjek sedi, mi smo obično imali kao on direktor, pa sad u prvom redu odmah sede oni ljudi koji pozove, onda ja tu uvek sedim. I onda recimo mali majmun pobegne odatle, pa doskoči meni, na glavu se popne i tako. Mislim, to je bilo čestih ili su ovi znali da sam ja sin, pa onda namerno ga puste kod mene. Ovo, to je bilo uvek smešno. Jedan su lovili majmuna koji se popeo gore, nije telo mogao se nastavi predstav. Ja sam toga gledao beskonačno mnogo tih predstava. Mislim, bukvalno sam stalno bio u cirkusu, to je meni bilo normalno. Najviše sam voleo kada slon, recimo, brije neko. Sva si imali slona koji uzme ovako ovu spužvu neku veliku i umulja u ovaj penu i nekog jednička koji sedi ovako s tom penom na i onda uzme neku kao šatro veliku plastike, neku malu držku, uzme onog svojom surlom i onda ga obrije kao, i onda velike mlasto je bilo stvarno zabavno. Viš kakvu sam sliku izvukla iz tebe, a to je zapravo nešto što neko srećno detinjstvo koje nekako odredi život posle toga. Znao si kakvu vrstu sreće želiš u životu? Neke lepe slike. Ja sam stvarno bio puno srećan. I ta muzika tog orkestra cirkuskog je meni uvek ostala kao model kako treba praviti veselu, srećnu muziku. Kasnije Đuri Mornari, oni su dosta pod uticajem zapravo cirkuske muzike i tog latino-tropical stila koji ja volim. Jer to je nešto što je meni bilo važno. Muzika mora da zabavi toliko tu masu ljudi koja dođe da navija, se smeje, da uživa. Ta muzika mora da ih zaista uzbudi. Ovo što sada čujemo da je sve glasnije, to je, čini mi se, šifrovan znak da treba da odeš tamo, pa ćemo malo imati priliku da zaviramo kako izgleda tonska proba, a danas ćemo se i dalje družiti u ovom jednom danu koji je baš kao što si i ti različitih interesovanja i dan će ti biti ispunjen na različit način. Sve poveo što radim tokom dana, zbunili bi publiku. Ali je danas zanimljivo jer ćemo te vidjeti u jednoj potpuno drugačiji ulozi. Ulozi moderatora na promociji jedne knjige. Knjiga zanimljiva jer govori o veštačkoj inteligenciji i to je jedno od tvojih interesovanja. To jeste veliko moje interesovanje, tako da ja sam pisao baš dosta knjiga na temu kako bi rekao, tehnosveta i njegovih aspekata. Imam prvu knjigu Mitologije tehnosveta gde baš pričam i o veštačkoj inteligenciji, i o virtualnoj realnosti i tako dalje. I drugu knjigu Katalog modernog sveta gde se to još više i dublje razrađuje. Ali to sam imao sreće u stvari da sam dobio bio stipendiju u Londonu, bio sam skoro godinu dana i tamo sam bio i predavač i izučavalac medija i specijalni, kako se kaže, honorary fellow, to je znači počasni istraživač. Tako da sam imao sam malo i sreće. Njima se u stvari dopalo što, tad sam dobio stipendiju zato što se moja drama jedna igrala u Londonu, a da ja nisam ni znao da se ta drama igra, nego su me zvali iz British Council i rekli, pa ova vaša drama ima stvarno odličan uspeh kod nas, preko koga ste vi to otišli? Ja sam tu dramu dao mom drugaru, jednom koji je ovde bio Englez, koji je jeste bio pozorišni reditelj i on je učio srpski. Ja sam mu dao to da on uči srpski, a on odno tamo i napravio predstav. I nije ti platio honorar za... Ne, zvali su me, bio sam posle tamo na toj predstavi i to je bilo super. Tako da, tako čovjek ima nekada neku sreću da ni ne zna da se ta sreća dešava. U kako je to dobar zaključak ovog segmenta razgovora pre nego što odiš. A pošto se baviš i marketingom, ja kad bih pravila slogan za Vladimira Đurića Đuru, on bi glasio spojite nespojivo. Jel može? Ajmo tamo da ih čujemo. Da još bure vina, da sve čaše napuni. Onaj ko je trezan, takav nek se pobuni. Koliko crvenog vina oni mogu popiti. Takve stare momke niko neće slomiti. Jer ljudi iz moga kraja piju vincaca, vincaca, vinca. Ljudi iz moga kraja piju najviše. Ljudi iz moga kraja piju vincaca, vincaca, vinca. Ljudi iz moga kraja piju najviše.
haj, vinca ca, vinca rumena. Hej, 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 haj, vinca rumena. Hej, haj, vinca ca, stoj! Uspori! Vincaca, vinca rumena, hej, haj, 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 vincaca, vinca rumena. Bravo. Eto. Da. Đuriću. Hvala, hvala. Izvolite sada u televizijsku emisiju. A sad, ono kako smo najavili nešto sasvim drugačije, ali pre nego što pređemo na priču o veštačkoj inteligenciji, pošto smo čuli pesmu u nastanku heroja, tabi kad bi ti onako žanrovski delio kako si delio ono što radiš, spadala u ovaj šaljive. Malo je onih koji znaju da si ti za Kuguer se napisao pesmu Deja majstore, pa ti si Bog. Ti si Bog, da, jeste, jeste. Pa ja sam nakoliko tih hitova bio napisao koji su postali stvarno veliki hitovi u celoj zemlji. Taj Deja majstore, to se jednog leta stalno sviralo, pevalo, bilo fudbalsko prvenstvo. Deja tad bio i zvezda. Tako da, super se poklopilo. A i ovaj Gagi je stvarno genijalno otpevo, tako da je to sve. A pesma je od Harry Belafonte, tako da nema veze. Dobro smo to upakali. Ukompovili. Ali ta neka priča o tvoji duhovitosti se zapravo vidi kroz takve pesme, kroz pesme heroja, u ostalom i kroz Đuru i Mornare, ali i kroz ono što si pisao. Da. Pa ja sam uvek volao da pišem te šaljive stvari i vesele i zabavne i u isto vreme sam volao da pišem jako komplikovane i poetične druge radove. Tako da, jedan u stvari manji deo su ti šaljive, ali oni su toliko veseli da brzo dođu do publike i onda ljudi misle da sam ja tvorac, ne znam, Gromište, ja to, Deja majstore. A ja, u stvari, imam mnogo veći korpus lepih ljubavnih pesama koje su baš onako lepe, ozbiljne i smatram ih za lepe poetske tekstove i za lepe pesme uopšte. I to uvek kažem, to je isto kao kad bi nekako Balaševića sad svi posmatri kroz pesmu Razdeljak te ljubim, trebalo bi im zapravo malo vremena da prouče, da vide da je ovo drugo jako dobro. Ali dobro, proći puno vremena još dok se sve to ne sastavi. Ti si zapravo, pre nego što si upisao dramaturgiju na Fakultetu dramskih umetnosti, studirao književnost. Apsolvirao, stigao do kraja? Da, 4 godine sam to studirao i to paralelno sa akademijom koju sam upisao posle 2. godine, pa sam zajedno išao na jedan i drugi fakultet. Ovde sam stigao do diplomskog, a na akademiji na FDU sam završio dramaturgiju. I onda rekao da li da diplomiram ovde ili ne, ili da uđem na posle diplomske na magistraturu, pa sam krenuo magistraturu na teatrologiju i onda sam to nešto isto priveo skoro do kraja. Nisam na kraju ni taj magistarski dao, ali sam bio posle počasni istraživač medija u Londonu, predavač i tako dalje. Tako da, što se mene tiče, dovoljno ja znanja imam, nego samo formalno to nešto nisam izašao pa predao rad i završio, ali gotovo da je to uvek bilo pri kraju sve. Ako budeš išao putem kojim je išao tvoj tata, doktorirat ćeš ima vremena. On je doktorirao sa 70 godina. Sa koliko? Sa 70 godina, ali dobro. Mislim, moguće je da je to dobra ideja. Odredite u životu i odredite nekako put i to koji ljudi prolaze kroz tvoju kuću, ko su bili prijatelji tvojeg oca. Pa jeste. Ja sam imao, kažem, sreće da je moj otac završio književnost. Prva klasa generacija kad su bili oni, Danilo Kiš, Duško Puvačić,
Nikola Koljević, mnogi, mnogi ljudi koji su dolazili kod nas kući, ja znači, sećam se da su tu bili kao književne večeri, oni dođu pa pričaju o temama iz književna, sam bio jako mali, ali sam volao to da slušam, ja sam ćutao i slušao ih, tako da je to bilo jedno lepo, intenzivno, zanimljivo druženje. A s druge strane sam, eto, preko moje sestre koja se družila sa čerkom mome Kapora, upoznao momu Kapora i tamo stalno visio kod mome, on je imao svoj krug ljudi koje je tako bilo i volao i bili su interesantni meni, Arsena Dedića, Radeta Šerbiđa i tako ljude. Ja sam bio isto mali, ali sam volao da ih slušam, to mi je bilo interesantno. Imao sam u stvari kako stalno sreće da se meni to ponudi, a da ja to nisam ni tražio, onda posle, kad čovjek pomisli, stvarno su to bili neki baš dragoceni ljudi. Ti dragoceni ljudi su i neka vrsta inspiracije, sem ovog što radiš kad je muzika u pitanju i kad su Mornari u pitanju i Đura i kad su u pitanju Heroji. Imaš neke pesme koje su divne, ljubavne i evo slušam kako ljudi kažu liče jako na najbolje vreme tih ljudi koje pominjaš, Arsena Dedića, tih nekih nostalgičnih i romantičnih šansona. Pa to su meni neki najveći uzori bili Leonard Cohen, Bob Dylan, Arsen Dedić, mislim ima najmanje desetak tako sjajnih kantautora koje ja baš volim. Ja volim kantautora, volim ljude koji imaju svoje pesme i koji hoće nešto da kažu, a posebno volim one koji pevaju ljubavi. Meni je ljubav najviša kategorija. Ceo život sam u stvari nekako izgubljen u toj sferi ljubavi, što kaže Cohen u kuli pesama, jer to je prosto nešto što čovjek dobio kao neki dar, kao talenat i to uvek lebdi oko tebe, kao neki oreol, ali ja u stvari ne mogu time u realnosti da se bavim, to je, u realnosti je to nepotrebno, u realnosti se bavim običnim stvarima, radim poslove koji su u stvari mnogo pragmatičniji, koji donose, što se kaže, novac da bi se živjelo, ali od pesama tu i tamo ponekad nešto isto dobijem, pa me to posebno raduje, jer prosto je neverovatno uopšte živeti od pesama. Ja ne znam puno pesnika u Srbiji koji uopšte bi možda danas mogli živeti od pesama. Mislim, to je bukvalno prste, dve ruke bi možda moglo se nađe da su baš pesnici da žive od toga. Čak i koji su kompozitori, kantautori, jako ih malo ima. Ali ih jako cenim sve, posebno ove moje prijatelje od Bajage preko Bore Đorđevića i tako dalje. Svi su mi baš, baš dragi. Kad si počeo da se baviš novinarskim delom posla i da uređuješ zabavu, 12-13 godina, neka su ti se vrata otvarala zahvaljujući tome što si sve te ljude već znao, jel? Kako ti sad izgledaju te 80-te? Šta je tu romantično? Pa to znaš i ti, ako si ti baš bio malo mlađa, ali to su bilo dobra vremena kad se stvarno puno toga dešavalo, događalo po gradu 80-ih, čak kraj 70-ih, 80-te. Stvarno je bilo puno toga, a nije grad preveliki. Čak nije ni zemlja bila nešto prevelika. Mi smo rado išli i u Zagreb, i u Sarajevo, i Ljubljanu. Lako se čovjek upoznavao sa svim ljudima koji su vredili u bilo kojoj oblasti umetničkoj, da li je to bila muzika, da li film, da li književnost. Mislim, lako se stupalo u kontakt sa svima njima i koji su bili čovjek ovako interesantni ljudi, s njima se i družilo. Tako da sam ja iz tog perioda ostao drug sa mnogim, mnogim ljudima koji su zaista poznati i sa mnogima sam sarađivao na potpuno neverovatne načine. Ja sad gledam svoju tu neku biografiju što sam sve radio tu kad se pobroje samo ljudi koji su po tim projektima. Neki predstavljaju da su mi glumili Sonja Savić, Slavko Štimac, to smo svi zajedno radili. Pogotovo je bilo interesantno tada ta neka moja pozorišna akcija, jer sam ja dosta verovao da je pozorište bitno. I onda sam nekoliko drama mi se tada baš onako igralo, imao sam uspeha s tim. I tu grupu Heroje ja sam i napravio kao pozorišnu grupu. Ja sam teo da to budu pozorišne predstave sa nešto malo svirke, ali onda se brzo ispostavio da je sam taj posao takav da su pesme važne i ljudi hoće da slušaju pesme, neće sada da gledaju moj performans, jer mi smo ja i Milutin i Kosta Bunuševac jednom napravili jednu zanimljivu performans predstavu, išli smo u Zagreb, tamo gostovali
kod njih u Kulušiću to je bilo super gledano, ali niko ništa nije razumeo, su čekali da izvedemo Kiza Rock i Slomiću te ja i onda je to bilo super. Ali to ću da kažem, da čovjek vidi da neke stvari neke stvari su drugačije. Mislim, mi smo imali veliko poštovanje prema performerima. Ja sam, recimo, išao kao to mi je bio cool da idem u SKC da gledam, recimo, performanse Miše Savića koji sa nama je tu herojima, koji je pravio nevjerojatne spektakularne performanse i njegovi svi ti prijatelji od Marine Abramović pa do, ne znam, ovoga Ere Milivojević i takvih ljudi koji su stvarno jako značajni za ovdašnju kulturu i umetničku scenu. Tako da svakakve ljude čovjek je mogao tada da upozna i su imali neke svoje neverovatne priče. Ja mislim, period 80-ih je bio, u stvari po tome, po meni najzanimljiviji. Ja sam bio dosta mlađi i tako dalje, ali bio zanimljiv što su ljudi bili otvoreni i želi su da traže kao neke univerzalne odgovore, neku misteriju u vremenu u kom žive. Mislim, svako, mogu da kažem bilo koga, od Srđana Šapera preko iz EKB-a Milana Mladenovića ili Magi ili bilo koga, Vrda koji svirao sa mnom, oni su svi čitali neke filozofske knjige, pesnike neke mističke, mislim, potpuno vjerojatno, mislim, ljudi kad gledaju ono što je danas ostalo od toga i neka njihova slika je zapravo u stvari samo deo onoga što su njihove kreativne ličnosti bile. To mi je nekako bi volao kad bi se zapravo mnogo više znalo o svim tim ljudima o kojima se dosta i zna, ali mislim da kriju mnogo tajni koje su još neotkrivene i mislim da je zbog toga recimo ta scena 80-ih u Beogradu posebno bila fascinantna. Evo, svi ljudi koje pominješ, a pomenuo se između ostalih i Kostu Bunoševce i Marinu Abramović, to je neko vreme u kome se to moglo, istraživalo se, nekako je izgledalo da će stvari da idu u dobrom pravcu, a onda je došlo do neke vrste sunovrata, a onda su stvari otišle još dalje od onoga što se očekivalo i stigli smo do nečeg što je kiči šund. A onda je se na taj primitivizam i sve nadovezalo u stvari ono što je od uvek postojalo u paternu ove kulture, to je ta narodna muzika ili folklor koji se povezao sa tom novom turbo formom. I to je 90. godina zaista potpuno razorilo sve kanone muzičke koje sam ja voleo i prosto donelo jednu nakaradnu muziku koju ja nikad nisam zapravo mogao da uživam, da slušam, nego je to počelo tako. A sve što je bilo loše u tome, sledećih godina se još više pretvaralo u nešto još gore. Tako da ono što danas slušaju klinci, ja mislim da je to ozbiljna katastrofa muzička je da to nema veze s muzikom, da su to bukvalno neki paterni, što mi ćemo večeras pričati o veštačkoj inteligenciji. To je nešto što najviše liči kao da je nešto veštačka inteligencija napravila, izrepovala i pustila neki patern muzički, neki ritam preko toga i ništa drugo. Tu nema zapravo nikakvih harmonija, nema nikakvih skala, nema ničeg lepog. Poezija je na nivou dečaka iz osnovne škole koji su rešili da se pobune protiv vlasti ili da opišu kako njihovo društvo voli da duva i da juri devojke i da vozi dobra kola. Mislim, ništa drugo ne govore te pesme. I to je mene užasava, pošto su sve pesme iste, šabloni koji peju su potpuno identični, spotovi su maltene preslikani i onda to deluje kao jedna potpuno rupa u muzici. Ja sam siguran da će za 20 godina ta rupa ozbiljno da se vidi. Ovako kad čovjek gleda 60. godine muziku, 70. 80. čak i 90. u velikom delu, to je bilo sjajna muzika, sjajnih hitova. Iz 2000. 2010. pa nadalje, ja ne znam dva hita da mogu da kažem da su pravi hitovi, da pevam rado, možda ih ima, ali ne znam. A tada ih je bilo pregršno. E, veštačka inteligencija može mnogo toga, ali ne može da pomogne u vaspitavanju dece. Kako si svoje dete vaspitao šta je dobra muzika? Šta se sluša, šta se gleda? Pa ja imam sina iz prvog braka, Janko, on je odrastao u toku muzici koju je sam odabrao i volao. A iz drugog braka sa Ninom ima, mislim, prosto njen sin iz prvog koji je volao svoju neku opet muziku.
ali on je kompjuteraš, tako da je on otišao u te vode gde voli tehno muziku i tako neku interesantnu muziku, ali volio je Party Breakers i Kristali, tako neke bendove koje... Tu si već odahnuo. Da, pa jesu, to je bilo super, da. Tako da ne brinu, za njih je super. Ali oni su, kako bih rekao, nisu mogli, ne možeš i ver daleko od klade, ne verujem ja da su oni mnogo mogli da budu loši. Mene brinu deca koje nemaju roditelje, koji mogu da im budu neka vrsta uzora ili nemaju neku pametnu reč da im kažu, nego ih puste da se prepuštaju ne toliko više ni ulici, jer ne idu oni više po ulicama. Oni se druže virtualno i na društvenim mrežama i onda se prepuštaju influencerima sa društvenih mreža. A to je za mene opasna situacija i nikako ne bi volao da sam imao posla sa takvom pričom. Prosto je nemoguće se boriti sa onim što se nudi trenutno preko društvenih mreža i vrlo je teško decu sopstvenu odučiti od toga i bar objasniti da je to jako opasno po njih. Mislim da treba vrlo pipavo i pašljivo raditi. To je tako dobro smisljeno i perfidno da se oni, mislim, neću da kažem porobe, ali da zaglupe. Bukvalno mislim da zaglupe. Ja to zovem generacija Ž, to je kao generacija žrtvovanih, to je generacija od 2000 pa nadalje, koji su žrtvovani na ovom modelu tehnosveta, tom bežičnom modelu, online modelu koji jednostavno korespondira sa veštačkom inteligencijom, ali veštačka inteligencija je ipak samo algoritam. Ona utiče na mnoge stvari i može brzo da stvari odradi, ali prava stvar su ljudi koji su to namerili. Uvek su neki ljudi iza toga. Mi možemo pričati o veštačkoj inteligenciji koga god hoćemo, ona ništa loše neće ljudima uraditi. Ali neki čovjek koji je nešto loše namerio, po potrebi nju može vrlo loše da uradi ljudi. Tako da se ja tih, u stvari, plašim, a plašim se da oni često baš zloupotrebljavaju decu i klince koji sad rastu i koji dolaze i plašim se za njih. Volio bih da im se objasni i da moraju da čitaju knjige, moraju da idu u operu. Znači, te dve stvari su za mene ključne. Da čitaju knjige i da idu u operu. Znači, nikako da ne gledaju stvari preko telefona ili preko tableta i kompjutera, nego da izađu u grad, da odu u biblioteku, da nađu pravu knjigu, da otvore neke i maču kamenu, bit će im zanimljivo. Hoću da kažem, ima stvari koje mogu da pomognu da se ti mladi ljudi resetuju i da budu mnogo bolji i da muzika bude bolja i da sve drugo bude nekako bolje. Možda pričam malo haotično, ali mislim da sam u pravu. Kao čovjek koji je napisao koliko knjiga? Pa ja mislim tu je negde već oko 20. Ja sam napisao dosta knjiga eseja, to je najveći broj su eseji, ali imam i tri romana, jednu zbirku pesama ili dve, imam nekoliko antologija koje sam pripremio, priredio i tako neke biografske knjige kao Čoli i tako. Za dobru stranu života boriš se tako što pišeš ljubavne pesme. Je lakše čoveku? Ja mislim da to je jedino što ljudi mogu da urade u bilo kom trenutku kako bi se branili od realnosti, a to je da uđu u svet poezije, da uđu u svet neke lepe mašte ili umetnosti i da tu nađu utehu i mir. Druga vrsta takvog mira može se naći možda u religijama ili u nečemu što čovjek ovako duhovno stvarno uživa u tome, u tim nekim lepim rečima. To okrepljuje ljude. Treća, naravno, stvar velika koja pomaže ljudima je priroda. Priroda je čudesna. Ja mislim, planeta, Zemlja, u stvari naš najveći zaštitnik. Ljudi ne shvataju da planeta, Zemlja, da nema planete, mi ne bi ni bili ljudi, ne bi nas ni bilo. Planeta je zaštitnik nas od svih mogućih zala, od sila koje su takve da bi zgromile za čas svakog od nas, ne bi nas bilo u sekundi. Od te veštačke inteligencije samo planeta možda nas zaštiti. Jer ona prosto je takva, ona je velikodušna, tu su svi, mi ne znamo šta ona nama radi. Ali je kako ja da objasnim da ne znam, meni kuca srce, a da ja o tome uopšte ne razmišljam i to već evo 63 godine. I stalno radi. I ko je tu kaže da to radi? Mislim, neverovatno je. Planeta.
Čekaj, mora biti da čovjek koji u osnovi svog života stalno govori o tome da peva ljubavne stihove i piše ljubavne pesme, da mora da ispriča neku ljubavnu priču iz svog života na najromantičniji mogući način. Pa, kako dobro, si se zaljubio stvarno... u svoju ženu? Pa dobro, ja sam stvarno nekako imao čudan jedan susret sa Ninom koja je postala naravno moja nova supruga i prosto sam sa njom oživao veliki već deo života, a ona je tako kao i ja, jedna pesnička duša i voli sve ovo što ja pričam, zapravo ona takođe voli. Tu smo se negde baš našli i prosto to tako plane i to ne može čovjek ni da planira, niti može da pronađe, to se dešava i to je onda nešto što je stvarno dragoceno i meni je duboko u meni. Jesi Nini govorio stihove ili si joj pevao pesmu? Pa pevao sam joj naravno i sve živo i posvetio je ko zna koliko pesama i kasnije o njoj. Mislim, to ide, ali ona baš zadnjih možda godinu dana sama piše pesme. Nekada je davno ona sama je to pisala, ali ja sam presećan kako ona to radi i čak sam nekad zapanjen koliko lepo nešto napiše. Mislim, možda sam ja, možda kaže, čovjek koji je voli, pa to me zapanje, ali kad to drugi ljudi čitaju i napišu ove komentare kako je to super, znači nisam samo ja jedini kome se dopadne i to mi mnogo znači. Mislim, baš mnogo znači. Moraš priznati sada u onom kako smo učili dramaturgiju, bilo bi pravo vreme za jednu ljubavnu pesmu, jel, uz jednu gitaru? Pa može, jednu ću da odsviram. Ajde. Baš. Nekad padne noć pa nas prevari, ko da smo pajaci na zabavi, kao da smo statisti u snu, u kom beli dusi pevaju. Ja u ljubav našu verujem, verujem i ne preterujem. Kada zovem tople uzdahe, da te noću sa mnom zagrle. Kad kažeš ne, a to je laž, ja zovem sudbinu u pomoć, valjda znaš. A posle mi sve priznaš ti, jer znaš da volimo se ludo ljubavi. E, bravo! Ali moram da te pitam kao čoveka koji je završio dramaturgiju, posle ove cele velike ujdurme koja se dogodila u Americi, štrajka, između ostalog i scenarista, koji su se pobunili protiv veštačke inteligencije koja će potpuno eliminisati celu našu profesiju, kako gledaš na to veštačka inteligencija koja može da zameni nekog pisca? Pa ne znam, ja bih volao recimo veštačka inteligencija da dođe ovde za klavir, da ovako sedne burda i da je zasvira, ono da otpeva pada. I onda bih rekao, ovo ima nešto u toj veštačkoj. Ali ne verujem da ona to može. Ona više ovako zna neke ove tehno priče i tako dalje. Znači, veštačka inteligencija je super, samo ovaj fali srce i duša. I tačno baš tako. Evo sad da vidimo kako će to izgledati na tribini, a posle se vidimo da kažemo zdravo i da možda još čujemo još nešto što je tako divno i veselo i sa srcem i dušom, jer ne radi veštačka inteligencija, nego Đure i Mornari. Hvala puno. Najbolje si sam sebe definisao, a to je
mnogo bih bolje prošao da nisam verovao da može da se živi od ljubavnih pesama, da može da se svira samo ono što želiš, da mogu da se pišu knjige žanrovski kako ti šta dođe. Bilo bi lakše živeti, ali možda ne bi bilo ovako lepo. Tako je, ne bi bilo tako uzbudljivo i interesantno. Evo ja, sa ovih godina koliko imam, nekako to mnogo brzo prolazi, ja bih volio da bar još toliko nekako se iskobelja. E pa dobro, pošto smo u oči novogodišnjih i ostalih praznika, želim da ti se sve želje ostvare i da zapravo ostaneš svoj kao što si do sada. Tako i tebi, ja želim i svima, naravno, svim gledalcima. Puno vas volimo i pozdravljamo.